Mogu ja kažem da si ti tu jedan od starih, ali dugo si ovde. I zamolit ću te za nekakve tvoje prve dane ovde. Prvi moji dani su bili davne 2002. Igrao sam prvo u Radničkom. Da? Da sam ono otišao na fakultet i onda sam batalio futbol. Ovo je lopta jedna, Veljo, ide Veljo lopta, Veljo. Iz naselja koji su bili tu u organizaciji Kubanskog kluba Tansko Reč. Su me pozvali, zamolio da im pomognem i tako sam ostao uskoro 20 godina. Šta karakteriše Tansko Reč? Ja sugestivno pitam, a znam šta ću da me kažu. Tansko Reč je ekipa koja ima dušu, to je klub koji se zasniva uglavnom od igrača iz naselja. Dobro, do duše sad smo ušli malo veći rang pa smo okupili malo igrače van naselja Tansko Reč. Ali drugarstvo pre svega. Je. Amaterizam, čist. Da, tako je. Futbol je iz ljubavi. Koliko igraš već od Tansko Reč? Od 2002. skoro, od 20 godina. Si brojao gola? Moj zadatak je bio da... Moj jedini zadatak je bio da dam gol. Da. Pun, ali si dao, Boga mi, presudne golove. Da. Bili su presudni golovi koji su doneli velike pobede za Tansko Reč. Najveći uspeh je ovo što je bilo sada, međutim na kraju vam nisu dali. To je nešto što je jače bilo od vas. Nas, mislim, od futbala. Znači, sudije i inače, kvalitet ekipe, ja tvrdim da je bio najbolji. Hoćeš još da igraš? Pa, nadam se još malo. Da mogu da hodam. Dobro, ajde, sa srećom. Hvala.